Dobar dan, ja sam Staša i danas spremamo juneći gulaš. Pripremit ćemo sve potrebne namirnice. U šerpu ćemo sipati ulje i stavit ćemo da se greje. Iseći ćemo meso na krupnije kockice. U vrelo ulje stavljamo meso da se prži. Meso ćemo promešati i dodat ćemo punu kašiku začina i pola kašičice soli. Pržit ćemo meso dok se iz njega ne redukuje potpuno tečnost, a za to vreme ćemo da isjeckamo crni luk. Meso je prženo i izvadit ćemo ga u posebnu činiju. U istu šerpu dodat ćemo i sečen crni luk. Luk ćemo promiješati i ostavit ćemo da se dinsta. Posle par minuta luk postaje staklast i dodat ćemo 2 čena belog luka. U luk ćemo dodati isečenu šargarepu. Sve ćemo dobro promešati. Dodat ćemo jednu kašičicu brašna i promešat ćemo. U šerpu ćemo dodati meso i promešat ćemo. Dodat ćemo 1 dec paradajz soka. Sve ćemo to zaliti sa 500 ml vode. Gulaš ćemo s vremena na vreme mešati i dolivati vodu po potrebi. Pojačali smo temperaturu i naš gulaš treba sada da počne da se krčka i dodat ćemo biber. Dodat ćemo kašičicu crvene slatke paprike i promešat ćemo. Gulaš ćemo promešati, poklopit ćemo i ostavit ćemo da se krčka 2 sata, a za to vreme s vremena na vreme ćemo promešati i eventualno dodati još malo vode. Posle 2 sata on je dobio ovakvu gustinu, dodat ćemo peršunov list. Meso je počelo da se raspada i naš gulaš je spreman za posluženje.
Uz gulaš možete da koristite prilog, pire krompir, testeninu ili pirinač. Sve je po vašem izboru. Ako vam se dopao ovaj recept, obavezno lajkujte i zapratite moj kanal. Ja vam želim prijatan dan, prijatno!